Jeste ljudi, evo opet gledate Srpski Gemere, danas igramo finale UEFA Champions League, Atletico Madrid protiv Barcelone. Zvuk smo isključili da bi se bolje čuli. Stavit ćemo im crvene dresove, a nama ćemo... Ajmo ove zelene, žute, šta je ovo? Svetlo zelene. I igramo samo što ću jednu izmenu napraviti u ovom takmičenju, kako da kažem to. Mi je nekako Luis Suarez slab, nekako ne mogu s njim u napad, tako da ćemo izbaciti mjesto Pedra, a Luisa Suarez ćemo staviti u izmenu, pa ćemo ga ubaciti u drugom poluvremenu. Bacit ćemo ga u drugom poluvremenu mjesto Pedra, ali Pedro mi je nekako brži, Suarez mi je nekako, jeste brz, ali nekako njegov stil trčanja mi je spor, a nikako da ga izbacim. Dobar je on igrač u stvarnosti i sve je to, ali loš mi je ovako u pesu, nekako ruke pomera, to možda se promeni ovdje koliko znam, ruke, pomeranja ruke, glave, sve to nekako njemu šuntava. Evo vidite, evo ga pehar koji ćemo naravno osvojiti, puni duha, puni sebe. Evo vidite, to je taj UEFA Champions League. Barcelona, Atletico Madrid, evo vidite Messija, najboljeg igrača sveta, vidite kako se trese, ko jebana zajčica. To je taj kapiten, najbolji. Evo vidimo, ne znam se ko će da ga ukrade. Zadnji igrač, gledajte oči u njih, da ne uzmu pehar. Evo vidite kako je lep, svetluca se. Za to igramo danas. Za to smo se takmičili cele sezone. Za to smo igrali, ljudi moji. I šta bude, bit će na 9 minuta namešteno. Niste znali, može i na 6, 5, 4, 8, 9, 10. Tako dalje, nisam više išao, igrao sam najviše na 10. Nadamo se, ljudi moji, da ćemo ovo da dobijemo, ali ne znam. Možda i nećemo, ali sveže malo. Atletico nije toliko slab. Tu su Gabio, Fran, onda Suarez. Evo prilike, ko je ovo? Messi, ljudi moji! Kakav gol, sjajan gol Messija, pogledajte samo petom kroz noge, ljudi moji. Najbolji igrač sveta se još jedanput pokazao da je najbolji. Pogledajte tribine, tribine sevaju, grme. Vidite, to su ta 3 najbolje igrača, 4, oprostite, Neymar, Messi, Xavi i Iniesta. Pogledajte samo kako je Neymar lepo centrirao, Messi je samo primio i petom kroz noge golmanu. Pogledajte ovo. Primio je petom kroz noge, ljudi moji, pa da li je to šupalj golman ili šta je? Pogledajte samo ovo. Gledajte, ljudi moji, peta kroz noge. Ovo se važi 2. Sejovat ćemo, ljudi, zato što je jako dobar gol. Na 10 ćemo da stavimo kao njegov broj, najbolji u ligi. Lizi, kako već. Da li može ovdje nešto da uradi? Ne može sam. Ili ipak može? Ne može. Evo vidimo Pedro da se javlja. Pedro! Xavi,